izvođenje čuvene Karmine Burane u Tvrđavi na letnjoj pozornici. Za vreme trajanja 27. internacionalnih horskih svečanosti prekinula je muzika iz kafića, odnosno ometala je muzika iz kafića, svedoče oni koji su tamo bili. Reagovala je i komunalna policija, odnosno organi komunalne inspekcije. Da li ovakva situacija odslikava zapravo kakva je, na kakvom je poziciji kultura u Nišu? Razgovarat ćemo sa direktorom Niškog kulturnog centra Srđanom Stavićem. Dobrodošli u studio Južnih vesti. Dobar dan, hvala vam na pozivu. Pa eto, vi ste bili svedoci šta se dogodilo eto, na otvaranju horskih svečanosti. Da. Ovaj događaj koji se desio, koji je bio zaista kratkotrajan ili je trajao svega nekoliko minuta, ne treba preuveličavati u smislu toga da je on bio od fundamentalnog značaja za to kakav će biti utisak o horskim svečanostima ili da je, ne daj Bože, prekinuo izvođenje Karmine Burane. Ali sa druge strane, takve događaje ni pošto ne treba ni pocijenjivati i ostavljati po strani, nego da, treba reagovali, rešavati. Da, vi ste reagovali, poslali ste saopštenje. Pošto sam sedeo u publici tamo, reagovao sam bukvalno u onom trenutku kada se začula muzika iz jednog od kafića. Ja sam odmah uticao na to da jedan od naših organizatora odmah napravi nekakvu vrstu reakcije kod komunalne inspekcije gradske opštine Crveni Krst, koje smo se mi uredno papirima obratili i rekli da molimo da kafići rade tek posle ponoći, svih dana dok traju horske svečanosti, da bi se program na letnjoj pozornici odvio nesmetano, jer je takva bila praksa i svih ranih godina otkad postoje ti kafići u letnjoj pozornici. Ja se to dešavalo do sada, čini mi se da nije. Do sada ne bih mogao da tvrdim da nije bilo, ponekada su bili problemi, recimo kada su bili filmski susreti i slične, su ti kafići veoma nestrpljivi da počnu baš u onaj tren do kog trenutka, od kog trenutka imaju slobodu da mogu da puštaju muziku, i recimo ako vi prekoračite termin za 5 minuta, oni će pustiti muziku bez obzira na to što se odvijaju dešavanje na letnjoj pozornici, pa smo imali nekih intervencija u tom smislu. Ali kod horskih svečanosti je bilo sve čisto, jer smo već unapred planirali da se sve programske aktivnosti završavaju negde do 23:15 i da nakon toga imamo eventualno neka dešavanja u gradu ili na drugim mestima, u oficirskom domu ili na javnim trgovima, javnim mestima gde su horovi nastupali revijalno i kratko, da bi skrenuli pažnju na to da se odigravaju horske svečanosti. Na letnjoj pozornici se reagovalo bukvalno u roku od 3-4 minuta i na kraju je komunalna inspekcija zajedno sa komunalnom policijom energično reagovala i muzika je prestala. Na kraju je stiglo neko obrazloženje da je to u stvari bila tonska proba za neka dešavanja koje će slediti od 12 sati pa nadalje, što nama naravno ništa ne znači, jer i tonska proba se čuje na isti način na koji se čuje i bilo kakvo izvođenje nakon 12 sati, ali je najvažnije od svega da, iako se to pojavilo u trenutku i mnogi ljudi su primetili, mi smo reagovali najbrže moguće i prosto iz naše vizure nije postojao nikakav drugi način da Niški kulturni centar reaguje. Mi moramo preko nadležnih organa sa kojima sarađujemo, kojima smo uputili dopise i koje smo delegirali da nam pomognu u onim domenima gde je njihova delo. Vi stalno posećujete festivale po drugim gradovima, drugim državama. Da li se ovakve situacije dešavaju i na drugim mestima? Na nekim mestima povremeno bilo je nekih sličnih dešavanja. Jednom se, lepo se sećam, u Vrnjačkoj Banji se desilo da se čula malo jača muzika u vreme kada su bile projekcije na njihovom festivalu filmskog scenarija. To nije bilo toliko dramatično da bismo sada mi odustali od gledanja filma, ali vam na neki način pomalo skreće pažnju. Međutim, veoma je teško u novije vreme. Ja to moram da priznam, šta god misli o tome. Ja o tom imam negativno mišljenje i smatram da treba da se držimo nekakvog reda, da treba da izbjegnemo bilo kakve, ja ne bih rekao provokacije, nego bilo kakve incidente tog tipa, jer niko ništa neće dobiti, neko će dobiti prijavu, drugi će imati ometanje programa i na kraju niko neće biti zadovoljan. Dešavalo se, teško očekivati da u sredinama kao što je Niš ili recimo Vrnjačka Banja ili u Beogradu imate potpunu tišinu u situaciji kada imate recimo projekcije filmske ili koncerte u prostorima koji nemaju odgovarajuće podloge na zidovima, odgovarajuće materijale koji će sprečiti upliv zvukova sa strane. Teško je očekivati da recimo čitav grad stane u trenutku kada vi imate dešavanje na letnjoj pozornici. Mi možemo da zaustavimo kafiće koji se nalaze unutra u Tvrđavi, ali sada već kad su u pitanju kafići koji su uz Nišavu,
U jednom trenutku se pred kraj dešavanja na horskim svečanostima i sledeće večeri začulo nešto tu da izgusara. Znači ipak nije nemoguće, do kulture u gradu, tako, nego do infrastrukture. Nemoguće je zaustaviti pulsiranje života i tu vrstu funkcionisanja. Naravno, treba pokušati i treba apelovati na te kafiće da imaju razumevanje. Jedna, jedna druga situacija, evo, Hadži Ivan Red je ukazao na to da se spomen obeležje unutar letnje pozornice bukvalno ne vidi, da su iznad njega postavljeni suncobrani kafiće, da se on nalazi, radi se o nebeskim pevačima koji su 84. postavljeni. Da, čim nam je on skrenuo pažnju na to da postoji problem sa tim, odmah sam reagovao kao direktor, odnosno kao predstavnik organizatora, i oni su pomerili suncobrane koji su se tu nalazili, tako da je spomenik bio vidljiv, bio oslobođen, i to je bilo prve večeri uoči otvaranja pre Karmine Burane, što znači da smo se trudili da sve ono što jeste problematično uklonimo i razrešimo. Sa tim kafićem pozornica koji se nalazi na letnjoj pozornici, komunikacija je redovna i normalna, dakle uvek postoji neka vrsta dogovora i oni nam uvek izlaze u susret kada su u pitanju javne gradske manifestacije, jer je to s jedne strane i njihova obaveza, s druge strane mi sada veoma teško možemo da utičemo na to kome će biti izdati prostori u tvrđavi. To reguliše gradska uprava, tu postoji sekretarijat za imovinu, sada nekad je to bila uprava za imovinu, i ona faktički određuje kome će i kada biti ustupljeni prostori. Niški kulturni centar je samo jedan od korisnika prostora, kao što je to i Nišvil fondacija kada radi koncerte, kao što su i neke druge nevladine organizacije u nekim situacijama, i jednostavno vi morate, kada hoćete da radite javnu gradsku manifestaciju, bez obzira na to što vas je delegirala skupština grada i što se tačno zna u koje vreme se odigravaju te manifestacije, makar ok. Okvirno. Zna se da su u prvoj polovini jula horske svečanosti, da su poslednja trećina avgusta filmski susreti, to svi znaju, da je sredina septembra recimo književna kolonija i tako dalje. Oni programi, koji, manifestacije koji su vezani za letnju pozornicu, a to su horske svečanosti i filmski susreti najneposrednije, vi isto tako se obraćate sekretarijatu za kulturu, koji je matični sekretarijat, koji onda šalje dalje dopis sekretarijatu za imovinu. Jasno, koji daje postoje, odobrenje, postoje određena procedura. Tako da, u tom smislu, sekretarijati samo treba da povedu računa, i mislim da se o tome sada vodi računa, da se ne preklapaju događaje, da se ne desi da neko u isto vreme dobije bliske prostore, pa da se dešavaju isto vrsti događaje na susednim mestima ili u neposrednoj blizini, i pogotovo kad je u pitanju letnja pozornica. I napokon, postoji znači obaveza da u onom trenutku kada vi dobijete na korišćenje letnju pozornicu za javnu gradsku manifestaciju, da vi sa okolnim kafićima koji se nalaze u tvrđavi napravite jednu vrstu dogovora i da kažete da će do toliko sati biti zauzeta letnja pozornica, da će se odvijati javna gradska manifestacija, koja je manifestacija od višeg interesa, i da oni moraju da poštuju tu odluku, jer će dobiti nalog od komunalne inspekcije, a gradske opštine Crveni krst, a komunalna policija će pratiti da li se oni ponašaju u skladu sa tim, odnosno u skladu sa zakonom. Dobro, to je jedino što je moguće učiniti da bi stvari funkcionisale, jer se promenila stvar u odnosu na 60. ili 70. godine, kada nije bilo kafića tamo. Sada oni postoje i oni su činjenice, ja mogu da se pravim da ih nema, mogu da kažem da oni ne bi trebalo da budu tamo, ali to je moje lično mišljenje. Postoje odluke na osnovu kojih se oni tamo nalaze, postoje nekakvi ugovori sa gradom i za sada ih je nemoguće eliminisati. Ove horske svečanosti obeležilo je to što umetnički direktor nije bio iz Niša, jel tako? Čuli su se komentari negde nezvanično da je bilo malo niških horova, da nijedan nije bio u takmičarskom delu, već samo u revijalnom. Pa eto, da čujemo vaš komentar, zbog čega? To je stara priča o tome šta se dešava kada dolaze neki kadrovi sa strane. Videli smo ovih dana kakve su reakcije kada je u pitanju novi direktor Narodnog pozorišta u Nišu. Takve su verovatno bili i neke reakcije u ovom slučaju, pošto je umetnički direktor došao iz Novog Sada, to je Tamara Adamov-Petivić. Međutim, ja bih samo pomenuo tu nekoliko bitnih momenata. Kada se donosi odluka umetničkom direktoru, o tome odlučuje programski savet koji je delegiran od strane Skupštine grada Niša, da donosi sve ključne strateške odluke koje se tiču manifestacije. Umetnički direktor je zadužen za kvalitet umetničkog programa, a direktor Niškog kulturnog centra kao organizatora te manifestacije je zadužen za sve operativno, logističke, organizacione i druge prateće aspekte. Kako znači, bi manifestacija, vi ne odlučujete o tome ko tako će... Da... Mi ne odlučujemo o tome ko će biti umetnički direktor, ali ja se naravno ni na koji način nisam protivio ovoj odluci, pošto je potpuno legitimna i on je u saglasju sa pravilnikom festivala, gde ne postoji nikakvo ograničenje da umetnički direktor ne
neminovno mora da bude iz Niša, mada ja razumem primjedbe koje postoje, da bi najbolje bilo kada bi taj čovjek bio iz Niša, zašto moramo da dođe nekog sa strane, ali ne postoji prepreka, a s druge strane i Tamara Adamov-Petivić nije žena bez kompetencija, već naprotiv, ona je i doktor nauka i sa druge strane sama vodi horove i u tom smislu ima veoma velika iskustva, a između ostalog i članica te međunarodne organizacije horske Evropa Kantat i ima prilično veliki uticaj, ima dobre veze koje su veoma bitne da biste vi doveli kvalitetne programe. Što se mene tiče, ona je napravila po mom laičkom sudu, a to su prosudili i neki ljudi koji se nalaze u savetu, koji su mnogo kompetentni od mene kad je u pitanju horska muzika, jer su diplomirali muzikologiju, doktorirali ili se bavi sami dirigovanjem ili su profesori muzike, da je program bio veoma kvalitetan, da su bili kvalitetni horovi koji su ovde učestvovali. Ne treba zaboraviti, ovo su bile jugoslovenske horske svečanosti, a onda su nakon toga u jednom trenutku posle raspada, tako je, 54 godine postoji festival, ovo je bilo 27. izdanje, u jednom trenutku su postale internacionalne horske svečanosti i dalje dominiraju horovi koji dolaze sa bivšeg jugoslovenskog prostora ili horovi koji dolaze iz nekih susednih zemalja, a dolaze obavezno i horovi iz nekih evropskih zemalja poput Rusije, Nemačke, Belgije i tako dalje, iz kojih su zemalja dolazili horovi prethodnih godina. Dobro, i što se toga tiče, program je bio kvalitetan, raznovrstan i zanimljiv. Verovatno postoje ljudi koji imaju neke primjedbe na to što je bila Tamara Petivić. Eto, to je naša neka nezvanična informacija koju mi imamo, da su niški horisti, to je većina ili neko od njih, bojkotovao horske svečanosti upravo zbog toga. Da li vi imate neku zvaničnu informaciju, da li se vama neko obratio? U tom smislu mi nemamo nikakvu zvaničnu informaciju, nije se obratilo nikakvo udruženje, niti su se obratili nekakvim pismom pojedinačni horovi. Mislim pre svega na ustanovu Niški kulturni centar i na mene kao direktora. Ja pretpostavljam da je možda neko negde u neformalnim razgovorima nekom rekao da ne bi hteo da nastupi, da se ne slaže s umetničkim konceptom, da možda nekome smeta, ali to sada ne mogu da tvrdim jer mi to niko od legitimnih predstavnika tih horova nije rekao direktno u neposrednom razgovoru, ali sa druge strane ne bi trebalo shvatiti baš na taj način, jer ja sam video predstavnike nekih niških horova da su bili u publici kada je bila Carmina Burana i slično. S druge strane, jesu nastupali, pošto su tu uvek u pitanju amaterski horovi, bili su horovi osnovnih škola Ratko Vukićević i Sveti Sava, bili vokalna grupa Konstantin u revijalnom delu. Dešavalo se i ranih godina da u takmičarskom programu nema niškog hora, to nije ništa fatalno, niti je pogibeljno, a sa druge strane, naravno da jeste interes da bude i više niških horova koji će nastupati ili u revijalnim programima ili kad i u tom takmičarskom programu. U tom smislu... Da li su naši horovi muzičari generalno dovoljno kvalitetni za to? Ima li ih u Nišu? Naravno, u Nišu ima kvalitetnih horova, to su pokazali horovi na nekim ranijim takmičenjima. Bilo je gdje su i niški horovi pobeđivali. Podsjetit ću vas da je hor Branko pre ne znam koliko godina bio i apsolutni pobednik našeg festivala. Što možemo znači da kažemo da Niš imamo, važi za horske. Niš važi, zato su horske svečanosti između ostalog tu i napravljene i kao što vidimo, evo, učestvovali su i ove godine i davali značajan doprinos na različitim mestima ti horovi i pevačke družine. Ove godine je Tamara Petivić malo išla na stranu da treba da nastupe i te neke pevačke grupe koje formalno nisu horovi. Jer ako ja sad ne grešim, 11 ili 12 ljudi je potrebno, pa nadalje da bi se govorilo o kamernim ili o većim horovima. Kada je ispod toga, kada je manji broj ljudi, manji broj pevača, to su neke manje pevačke družine, vokalne grupe i slično. U ovom slučaju to je bila vokalna grupa Konstantin koja je igrala veoma važnu ulogu u tim pratećim programima, jer je osim njihovog revijalnog nastupa bilo njihovo značajno učešće u ovom konceptu open singing koji ove godine predstavljen kod nas na festivalu i koji je izazvao veoma interesantne reakcije pošto je publika prilično aktivno učestvovala, a postojala neka bojazan kako će ljudi reagovati. Da, to je kombinovano pevanje gde je zapravo neka vrsta zajedničkog nastupa gde horovi sa scene vas... To se dobro pokazano. Gde vas provociraju. Tu je bilo neke skepse čak i kod nekih ljudi koji su vrhunski stručnjaci u tome kao Aleksandra Paladin, jer kaže da je na nekim drugim festivalima bila drugačija reakcija. Svi sede, niko ne peva i vi onda niste sigurni. Međutim, ovde u publici je ipak bilo izgleda dosta horskih pevača, jer se oni veoma lako adaptiraju na neke poznate melodije i vrlo lako se uklapaju u neke opšte nastupe i tu je nađena jedna vrsta popularne melodije na osnovu koje bi ljudi bili pozvani da pevaju i pokazalo se da je taj koncept veoma uspešan. Tako da, horske svečanosti su u svakom slučaju, kako god ko gledao, na vrlo pouzdanim i sigurnim nogama. To je festival koji je napravljen odmah u samom startu da bude na vrlo pouzdanim nogama kada je u pitanju koncept festivala. Znači,
takmičenja amaterskih orova, gde postoji jedna glavna nagrada, postoje dve druge bitnije nagrade, jedan veći broj simboličnih nagrada gde se pojedinačni učinci nekih predstavnika horova nagrađuju ili nastupi horova za neke, da kažemo tako, za neke posebne kvalitete u nastupu, i tako se omogućava da veći broj horova bude nagrađen, a ove godine je napravljen ponovo pomak prema nekim starim vrednostima da sve vreme borave horovi ovde kod nas, da bi mogli da sve vreme i učestvuju i u probama i u zajedničkim aktivnostima, zajedničkim nastupima i u konačnom velelepnom zajedničkom nastupu na sceni kada se više od 400 ljudi našlo na sceni i kada su zajedno nastupili izvodeći u revijalnom smislu neke poznate kompozicije. Dakle, u tom smislu horske svečanosti su se vratile nekim tradicionalnim vrednostima koje su sticajem okolnosti, da li zbog manjka novca, da li zbog različitih koncepata, da li zbog nekih nesuglasica u ranim savetima od kojih se bilo odustajalo. Sada je u tom smislu mnogo harmoničnija situacija i ako postoji bilo kakva vrsta nesporazuma u tom smislu, ja sam siguran da će u narednom periodu on biti razrešen. Mi smo otvoreni za svaku vrstu razgovora, ne postoje nikakvi zahladni ili loši ili bilo kakvi odnosi između Niškog kulturnog centra i bilo kog Niškog hora, tako da tu nema nekakve dileme. Da pređemo na drugu temu, odnosno na drugi festival, isto tradicionalni Niški, koga organizuje NKC. To su filmski susreti. To nas očekuje uskoro, je li tako? Tako je. Uvek nekako pred filmski bude neka priča o tome da je možda kasnija organizacija, da se ne počinje na vreme. Prošle godine je bilo isto promene u savetima, u rukovodstvu, vi ste došli na čelo Niškog kulturnog centra ponovo. Pa kakva je situacija sada? Što se toga tiče, mi smo od početka godine održali nekoliko sednica saveta na kojima smo doneli neophodne operativne odluke koje su neophodne Niškom kulturnom centru kao organizatoru, svim onim domenima koji se tiču operativno-logističke podrške i u nekim domenima koje se tiču kreacije samog programa, jer je neophodno izvesti javne nabavke i napraviti sve u skladnim vremenskim rokovima. Što se toga tiče, kod filmskih susreta postoji jedna specifičnost, a to je da kada je reč o glavnom programu, vi možete samo da isplanirate koliko će otprilike filmova biti na festivalu, odnosno od kog do kog datuma ćete održati festival. To je, mi smo doneli tu odluku još početkom ove godine da će festival biti od 25. do 31. augusta. U tom smislu je krenulo i prijavljivanje filmova i prijavljivanje filmova je bilo do 25. juna. Sada selekciona komisija pregledava filmove i mi ćemo već narednih dana imati, već sada imamo neki spisak filmova, imat ćemo konačan spisak filmova, možda čak i njihov raspored kad će se oni prikazivati tokom večeri. Taj raspored filmova po večerima kad će se koji prikazivati je u ingerenciji umetničkog direktora, ali on radi u konsultaciji sa programskim savjetom i sa selekcionom komisijom, jer je umetnički direktor i sam deo selekcione komisije. U selekcionoj komisiji je Vladan Živković kao umetnički direktor festivala, Ognjen Rakčević koji je sekretar svih aktivnosti u Beogradskom udruženju filmskih glumaca Srbije i radnik Filmskog centra Srbije, i kolega Dejan Dabić iz Niša koji je filmski kritičar. Sva trojica imaju kompetencije da donose takve odluke i ja pretpostavljam da će se najveći broj tih prijavljenih filmova na kraju i naći u konkurenciji, jer kao što i sami vidite, imamo 6 dana kada će se prikazivati takmičarski film i to je 11 ili 12 filmova, računajući da na otvaranju, ukoliko bude neki duži film ili ukoliko duže traje otvaranje, da će biti samo jedno ostvarenje, ali najverovatnije će i prvog dana biti dva, kao što je bila tradicija prethodnih godina i narednih dana, i onda završno veče kada će biti zatvaranje festivala i kada će nakon toga biti upriličena projekcija gostujućih filma. U tom smislu već imamo i neke prijavljene gostujuće filmove, znate da su to obično neki dokumentarci, bilo niški, bilo dokumentarci za strane, da, koji za temu imaju ili nekog velikana iz Niša ili nekog glumca, reditelja i tako dalje, velikana nekadašnjeg jugoslovenskog ili kasnije srpskog filma o kome su napravljeni filmovi, tako da ćemo i ove godine i to imati zanimljiv program. Što se tiče produkcije koja je bila u prethodne dve godine, mi tu ne možemo da utičemo na kvalitet. Oni filmovi koji su se tu našli će se naći na letnjoj pozornici. Cilj nam je da se ne bavimo tu, da ne pomisle ljudi pogrešno, znaju da se kolega Dejan Dabić i ja bavimo filmskom kritikom. Ovde se ne odlučuje u skladu sa tim parametrima, vodi se računa o tome koliko je film interesantan za publiku i koliko ima glumačkih kreacija, interpretacija koje mogu da se nađu u konkurenciji za nagrade. To je od presudnog značaja. U tom smislu
smo krenuli napred i evo ja mogu da najavim već neke stvari koje su dogovorene. Radimo na tome da se u toku festivala pojavi monografija posvećena Bati Živojinoviću koju je napisao Božidar Zečević, koji je vrhunski filmski kritičar i teoretičar i koji je izuzetan poznavalac njegovog rada i dela i koji je već i pisao monografiju koja je posvećena Bati Živojinoviću kad je dobio nagradu za životno delo na filmskim susretima, nagradu Slavica, odnosno Pavle Vujisić kasniju. Tada je već pisao, ovo je proširena, još kompleksnija, još veća, temeljitija sa jedinstvenom filmografijom Bate Živojinovića koja nikad do sad nije tako temeljito napravljena, čak i sa tim špageti westernima i tim nekim nemačkim filmovima u kojima on nastupa. Znači radi se na fotomonografiji Ljubiše Samardžića u Nišu na filmskim susretima i na njegovim izložbama. Imaćemo okrugli sto koji je posvećen Nebojši Glogovcu. Znači vodimo računa da to bude sve u duhu, da bude puno zanimljivih sadržaja, da bude dobar program na letnjoj pozornici, već imamo i ko će nastupati na zatvaranju, to je jedno vrlo prijatno iznenađenje koje će goditi svima, još uvijek ga nećemo otkriti dok ne budemo spravili sve postupke i na kraju potpisali ugovor i napokon radimo sada na tome da i program otvaranja u potpunosti zaokružimo, zna se već tu, uskoro će biti, uskoro ćemo saznati ko je dobitnik nagrade Pavle Vujisić, to se dodeljuje na otvaranju festivala, predaja ključeva grada koja će sigurno biti na samom otvaranju i naravno in memoriam koji će ove godine biti još ozbiljniji sa nekim insertima jer su preminuli neki od najvećih velikana našeg filma u prethodnom periodu. Samo evo, pošto imamo još malo vremena da se dotaknemo i Niškog kulturnog centra, vi ste od pre nekoliko nedelja i preuzeli funkciju direktora, jeste od prošle godine i bili u VD stanju, ali evo da vidimo kakva je sad situacija, znači bilo je tu nekih problema, pre svega galerija nije imala struju Zorana Đinđića i knjižara, vi ste najavili da će to do kraja juna da bude sve sređeno, pa jel sad to sve funkcionuje, što imali ste otvaranje izložbe ili... Upravo tako, da. Sada ću vam reći, u prethodnom periodu dok sam se nalazio u mandatu VD direktora, uspjeli smo da sredimo stepenište i terasu koji su bili veoma problematični, rešili smo pitanje prokišnjavanja u Niškom kulturnom centru jer je napravljen drugačiji nov krov sa pocinkovanim livom, tako da sad više toga neće biti. Rekonstruisana je tavanica i potkrovlje kako bi kancelarije bile u potpunosti funkcionalne. Okrečene su te kancelarije, zatim je okrečena galerija i knjižara, također je okrečen i magacin koji se tamo nalazi gde se nalaze knjige. Nakon toga smo rešili pitanje struje tako što smo platili taj postojeći dug koji je postao 730.000 dinara, što se desilo da je to, znači, na bizaran način to brojilo nije bilo evidentirano. To smo također razrešili, struja ponovo funkcioniše, radi od 9 ujutru do 9 uveče galerijsko-knjižarski prostor i knjižar radi također od 9 do 3 i subotom. Sada radimo na tome da knjižaru u potpunosti uredimo do kraja, odnosno da sva ta izdanja na pravi način predstavimo, rešavat ćemo pitanje izloga da bi on bio funkcionalan, dakle galerija sada onaka kakva se očekuje da treba da bude. Uspjeli smo da rešimo još mnoga pitanja, rešili smo sređivanje toaleta u Niškom kulturnom centru, odnosno sredili smo toaleta u Niškom kulturnom centru koji su bili u dramatično lošem stanju. Zatim smo rešili još neka pitanja, između ostalog smo nabavili laptopove ili stacionarne računare za sve saradnike i nabavili smo jedan deo nove opreme putem kapitalnih investicija iz našeg grada. Tu je nabavljen jedan vrhunski kvalitetan projekt, vrhunsko ozvučenje koje će biti za potrebe velike i male sale Niškog kulturnog centra, a moći će da se koristi za neke događaje koje izvodimo, znači, negde na otvorenom, u ograničenom vidu, jer ipak to oprema pre svega za zatvoren prostor. Vaša prethodnica Bojana Simović, protiv nje je tužilaštvo vodilo neke istrage, bilo je tu nekih utvrđenih nezakonitosti u Niškom kulturnom centru za vreme njenog mandata. Pa ne znam da li ste upoznati sa tim, da li se nešto od toga rešilo, ali moje pitanje je da li sad Niški kulturni centar možda zbog tih postupaka svih nosi neke pravne posljedice? U tom domenu ja moram da kažem da su u nekim aspektima stvari bile možda malo preuveličane. U jednom trenutku se govorilo o tom nekom dugovanju koje postoji prema staroj Srbiji, da je ono dramatično i problematično. Jeste da postoje određene sporne fakture, ali ta situacija je sada na sudu. Ukupna vrednost tih fakture je oko 500.000 dinara, od čega je jedan deo bio priznat u Niškom kulturnom centru i pre toga, tako da je bilo oko 350 ili 400.000 tih spornih faktura, jer su se one pojavile sa zakašnjenjem. Tu je posebno zanimljiva situacija jer su postojale mogućnosti da one budu potraživane u tim godinama kada su bile, a na nekim mestima kada su svođeni bilansi na godišnjem nivou koji se obično svode negde u oktobru ili novembru, kada je u pitanju saradnja budžetskih korisnika i svih onih prema kojima postoje dugovanja, neke od tih faktura u tim godinama 2014. i 2015. uopšte nisu bile evidentirane, što znači da one faktički ne postoje ako ih nije priznao ni taj kome se duguje. Tako da će u tom smislu će sud doneti sigurno najbolje rešenje, oni će preispitati i reći ono što
što zapravo jeste stalno dugovanje, ali to nije dramatično veliko dugovanje koje će ometati funkcionisanje Niškog kulturnog centra. Za ostale stvari ja sada ne bih mogao precizno da vam kažem, ali što se tiče samog funkcionisanja Niškog kulturnog centra, tamo gde su bili problemi koje je trebalo rešavati na valjan način, ja sam se trudio da u najkraćem mogućem roku najenergičnije moguće delujem kako bi se stvari ispravili. Vidite da u mnogim aspektima napravljen vidan napredak, a što se ovoga tiče i kada je u pitanju, recimo, govorilo se o tim nekim sredstvima koja su bila pre izvesnog vremena kada je u pitanju ministarstva, da ona nisu opravdana na adekvatan način, to je bilo pitanje između ministarstva i grada Niša i koliko ja znam, ja to je umeđu vremenu neki način rešeno, odnosno ta sredstva su refundirana. Da li to ima nečega, postoje nadležni organi koji će videti, koji su to istraživali. Ja o tome zaista ne mogu da govorim, ali slobodno mogu da kažem da što se tiče stanja u Niškom kulturnom centru i kada se pojavilo neko zaostalo dugovanje, to je u nivou proceduralne greške ili nekog propusta. Ja ne mogu da kažem da su postojale namere ako se pojavio dug od 115.000 prema JKP Medijan od pre dve godine, jer se verovatno desilo da je nešto u tom trenutku ostalo posle horskih svečanosti i slično. To je moguće da se desi, naročito kada su u pitanju budžetski korisnici, ali to nisu dramatična sredstva ili sume koje bi ometale funkcionisanje Niškog kulturnog centra. Mislim da je sada Niški kulturni centar na vrlo stabilnim nogama. Ljudi rade veoma mnogo jer ima mnogo posla. Neki smatraju da sam u nekim domenima čak i preterao. Ja sam se trudio da napravim raspored događaja na godišnjem nivou, da u svakom mesecu postoji nešto interesantno što se dešava i da postoji razmak između tih manifestacija kako se ne bi one preklapale i kako ne bi bilo ometanje, jer onda isti organizatori koji učestvuju u većem broju manifestacija bukvalno dođu u situaciju da ne mogu da koriste godišnje odmore, da nemaju slobode. Tu smo se trudili da napravimo i mislim da je program koji nudi Niški kulturni centar veoma bogat. Naravno da neko može da daje određene primedbe, mi ćemo sve primedbe i sugestije uvažiti kako bismo bili još bolji u narednom periodu. Jasno, gospodine Saviću, mi smo malo i probili termine, eto ima toliko tema o kulturi koje bi mogle da budu još otvorene, ali nekom drugom prilikom ćemo pričati o tome. Hvala vam na gostovanju. Hvala vam na pozivu. Vi ste gledali 15 minuta, ja sam Vesna Milić.